teže nositi. Čekaj, zašto mene zanima? Priđe mama sa devojčicom da se slika s nekom od vas. I devojčica ima tipa 7, 8, 9, 10 godina. Ja negde lično mislim da ni ti Stanija, i nema veze ovaj imidž koji sada imaš, pa i ovaj imidž sada, i ni bilo koja od vas ne treba da bude uzor devojčici od 7, 8 godina. Znaš kako ću ti reći, Stanija, iskreno? Jer si ti, šta mene zanima? Da li se tebi nekad palo na pamet da kažeš toj mami, izvinite gospođo, ali što vi stavljate to deca se slika sa mnom? Zašto ste pustili dete od 7-8 godina da je neka devojka od 25 koja je prešla neke granice, čak i svoje lične, ličnih nekih moralnih vrednosti zarad nečega? Ne i na njoj mesto, eno, ima tamo crtani film, neke druge stvari, pozorište lutkarsko, neke druge tako stvari, je. Izvolite. Znači, do roditelja... Da li si ti rekla toj mami, izvinite, ali ne. Mislim da ja sama smatram, mogu, ali ne sa ćerkom. Ne, smatram da to roditelji treba da vode računa o tome. Negde donekle snosim i ja odgovornost kao i mediji, ali godinama ja sam usporavana... Jer ja bih rekla mamama, izvini zbog čega, zato što evo ja sam imala tu situaciju nedavno u jednom tržnom centru gde je neka žena prišla i neku devojčicu od 5 godina rekla, ja pa evo je Sanja da se slikaš s njom. Ja sam je rekla, došla kod mame i kažem, vi hoćete da se ona slika sa mnom zbog sebe ili zbog vas? Pa ne, ja volim da gledam, kažem, pa onda ćemo nazve da se slikamo, pustite devojčicu. Ja sigurno neću da budem nikakav primer devojčici od 6 godina. Gle. I ja nisam prihvatila. Ja smatram da je to lep gest. Ako ne mogu da kažem do kraja, 10 godina sam osporavana kao uzor. Ali, s obzirom kako godine dalje idu, ja sad već imam 36 godina, brojke, broj pratilaca, upravo žena, devojčica, što je sve više i više sa mojim godinama, u stvari je činjenica da ja i tekako jesam neka vrsta uzora. Okej, kad one postanu punoletne pa same imaju izbor. Ja ti pričam ili kažeš toj mami, gospođo, ja mislim da vaša ćerka ne treba se slika sa mnom. Ne. Možda se slika sa Ivanom Španović, možda se slika sa Anom Ivanović, možda se slika sa Novakom Đokovićem, znači postoje neke druge vrednosti, shvataš li me? Razumem.